Ćao sinovci, evo nas ponovo u Full Gamer Srbija. Danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Napravi novi svijet, preživljavanje, još neke opcije svijeta, bomo kao ću uključi da nam bude malo lakše. Dobro. Ajde. Malo mi se duže učitava, ali dobro. Evo još malo ću. Ja. Hajmo. Neću da za ovo da čekam 10 minuta, brate, pa da snimam 5 epizoda. Evo ga. Sad, gde je kovčeg? Aha. Dobro. Zdravo da nam sad ćemo drvo. Ovako. Set. Sad ćemo drvo. Kovčeg drvo. Nešto mi je baguje Minecraft malo. Dobro, u sljedećoj epizodi valjda neće biti tako. Danas ću snimati još jednu epizodu sa Matejom i moj tata će da proba da namesti facecam. Budeš gasio. Idi na Ctrl 10 da ti se ne bi snimilo i ovaj program, razumiješ kada ušlo. Dobro, nešto mi je tata objašnjavao za domaći zadatak. Pošto ću kasnije da ga radim. Ja sam u poslijepodnevnoj smeni. Treba nam još drveta. Pa dovoljno je ovo. Koliko ćemo mi da imamo? 64-12. Ali dobro, ali vrtimo ovako sve to se mnogo prda. Ne možeš da nađeš ravno mjesto, brate, za kuću. Ovdje ima neka pećina. Da. Čekaj. Trebamo nešto. Trebamo nekako da nađemo mjesto prostora. Evo ovdje možemo da porazbijemo drveće. Ovako. Što ne znam da su mi uključeni čitovi? Ne to. Dobro, nisu. Pošto neću da ih koristim. Naravno, ovo lišće uopšte da čistim. Zato što, moći ću ja. Ovo će samo da spadne, odakle ovdje slep miš. Da, odmah si malo, ne može. Dobro, ajmo dalje. Ovo ćemo zasaditi kasnije, ali sam trebam da porazbijamo drveće. Da bi zasadili kuću. Kućo moja. Idemo dalje. Evo ga pada još jedno drvo. Pokušat ćemo napravimo 2 sloja pre nego što padne mrak u visinu. Pokušat ću da mi ne bude velika kuća da bi je lakše napravio, pa ću je možda proširiti kasnije. Ili u sljedećoj epizodi. S čim da je ubijem? Ja ne tražim sekiru. Tako. Da. Dobro. Ovdje uništim. Pale su ove 3 grančice, da ga kažem. I imamo
Ajde, 3 drveta. Sad imamo, da, a ovdje imamo 4. Sad i odavde može da padne neka grančica. Moramo biti tačno ispod ovog vrata. Što me malo izluđa. 6, boga mi. Nakupit ćemo se 5 drveta, dobro. Ajmo da mi da krenemo da pravimo kuću. Ćemo malo brže. Imamo mi još vremena. Neće skoro mrak. Ili vrata. Evo ovako. Radimo na primjer onda i sad ćemo da napravimo vrata, ali nam treba radna tabla. Tabla. Onda sad ćemo da napravimo vrata. Tako. Gdje je svinja? Parkour. Aha. Dobro, ovo će biti to za ovu kuću. Da vidimo šta ovdje dosadimo nešto končugu, ovo nam trenutno neće biti potrebno. I treba nam lopata. U stvari sad, prvo ćemo da ovdje još malo treba. Dobro, ajde sada kopamo. Evo već kamen. Nećemo da kopamo ispod sebe. Da ne. Treba nađemo neki metal. Da li će se to uskoro desiti ili ne, ja ne znam. Treba da ovdje. Ha, sad bi ga našli, brata. Mislim da mi ovo možda i mala dubina. Bože. Zemlje. Ajde. Ljudi, treba nam metal, a i dalje ga nismo našli. Treba nam metal da bi možda i našli dijamante, pa da ih iskopamo. Ubre, koliko je ove zemlje. Što je da radim sa ovolikom zemljom. Sad ćemo malo ravno da kopamo. Ovo je možda i dovoljna dubina. Za metal.
Metal može da se nađe onako na polju u vodi, ali teško. Ovo malo zezio. Šta je sad? Noć je mrak. Ajde da se popnemo gore. Zemlje imam koliko hoću. Evo ga. Ajmo da se popnemo gore. Tako. Odnodimo. Kako je? Evo ga se ovdje zavezi. Doradili samo na vreme. Treba nam i krevet, a mi nemamo vunu. Mi nemamo vunu. Mi nemamo vunu. Ko si ti? Ovo brazilsko dupe. Šal. Dobro, treba... Šta je ono? To je sad... Treba prvo da se malo nabuđemo. Imamo dosta kamenja. Dobro. Mislim na početak možemo napravimo kameni mač. Ali krivo mi je što ne možemo napravimo nikakav oklop. Kože nemamo. Vatra ne može da se ima. Ne znam odakle te verižnjače. Morat ćemo da napravimo kameni mač. Četak kameni mač, kameni kramp imamo. I moramo sad da koljamo neke ljude. Evo, ovdje ima crvenja, ali od njih ne dobija koža. A mene treba koža. Evo ovdje negdje krava. Možda ima ovdje negdje krava. Nema krava, ljudi, ima bundeva, ali šta će mi bundeve? Vidite koji sam ja ne profi u parkuru. Samo ovo da pretrčim. Pa, ništa nismo uradili u ovoj epizodi. Da smo našli metal, malo bi je produžio. Dobro, to je to. Vidimo se u sljedećoj epizodi.